kako ti dolaziš od toga da ovamo čistiš za ljudima koji jedu u restoranu, do toga da si vlasnik ono multimilijonskog biznisa u New Yorku za ne znam koliko, par godina? Pa da, ja sam došao 92. 94. smo otvorili biznis. Šta se dešava u te dve godine? To je isto kao što... To mi isto ne zvuči realno. Realno, da. Pa prva stvar što očišćenje stolova i to, ja sam uvek ono, to je ta stvar što trebaš da se bude pokušati. Neki ljudi, nažalost, ne mogu, tako je konstrukcija, ali generalno treba pokušati uvek da budeš, da izvučeš šta je najlepše. Znači, ja sam... Šta je najlepše? Najlepše u toj priči biti buzzboy je bilo da sam naučio prvo reči, onda sam naučio o hrani, onda sam počeo da učim o vinima. I onda jednostavno opet ta sreća, kao što ima ti sreće da se rodiš u familiji koja je stabilna, isto tako je u pravo mesto, u pravo vreme, upoznao čoveka koji je već bio u tom biznisu i koji je jednostavno prepoznao u mladom Filipu čoveka koji je gladan. I a što je bilo neka mušterija ili... Bilo je mušterija, dolazi, on je našeg porekla, Ivan Mandukić, ja mislim jedno smo ja i ti pričali i o Ivanu. Znači, to je jednostavno čovek sa dovoljno iskustva koji priputuje ceo svet i ja sam iz nekog razloga svideo. Zašto? Zato što ovde si mu sipao vodu i pravio kapućina, onda te onda postavi dva, tri pitanja odakle si šta i jedan put završimo na baru posle rada i pričamo o Hegelu i Hibermansu ili šta ti ja već znam. I tako i onda je on shvatio da je prepoznao gladnog čoveka. Glad je glavna reč u biznisu, u životu. Gladni ljudi stvaraju. Ovi koji nisu gladni nikad ne stvaraju. Oni životare. Priča mi o gladi. A normalno da nisam mislio glad, da nema šta da jedeš i da staviš u usta parče hleba, nego sam govorio o toj gladi koja se prenosi na biznis. To je ta glad, glad za znanje, glad za uspeh. Znanje i uspeh zašto? Zato što ja i ti smo pričali jednom prilikom o tome, ti možda budeš šarmantan, možda budeš pametan, govorim normalno o biznisu, ne govorim o nekim drugim stvarima, jer ovo je prevashodno se obraćamo ljudima koji žele da kreću biznis ili su već u biznisu. Ljudi, pogotovo u Americi, i sve to prepoznaju, tamo nemaš puno vremena za priču, ali znaju, jako talentovani da prepoznaju ljude koji imaju znanje. Okay. I onda kad vide to, oni nalaze načina, čak možda i ako ti ne trebaju njih tvoje usluge ili već šta radiš s tvojim biznisom, uvijek će naći načina da ti daju malo, barem kosku, neku malu koskicu, da te drže okolo. Zašto? Zato što vide potencijal, vide ljudi koji imaju znanje. I zato ja smatram da posle znanje, na znanje se onda nabacuje iskustvo i onda se između te dve kategorije dolazi do tog nekog uspešnog, da tako kažem, biznismena koji može da, bez obzira što imaš ideje, bez obzira što imaš nekog tehničkog znanja, ako si u IT biznisu, to znanje, ta gladi. I mene to i danas znanje i u mojim godinama održava. Ja sam kao i svi ovi drugi, ranije smo se zvali vlasnici malog biznisa, sad smo entrepreneurs. I danas znanje, i to je sa mojim novim biznisom s kojim smo Milan i ja krenuli, koji je IT biznis, ja to volim da podvučem. Nikad nemojte da stanete, morate uvek da učite. Zašto? Zato što ja u zadnjih 5 godina, ja sam 30 godina u biznisu u Americi, u New Yorku, u gradu, ono kaže swimming with the sharks, ali sam zadnjih 5 godina naučio više o biznisu nego prethodni 25, isključivo iz razloga što se družim sa svim tim tvojim ljudima koji gledaju ovo i slušaju.